Ćao svima i dobrodošli u još jedan novi video sa Q&A temom koja obuhvata autoritete, pa da vidimo šta mogu danas u ovom stanju i izdanju da podelim sa vama. Pre nego što krenemo i pre nego što krenem sa nekim svojim odgovorima, prvo bi bilo dobro da razjasnimo šta znači autoritet, šta iz vaše mape uma znači biti nekome autoritet, da ste vi nekome autoritet i neko vama. I da li ima razlike u tome kada vi igrate tu ulogu, iako to radi neko drugi. Zato što u nekim slučajevima, nažalost, ljudi povezuju baš neka negativna iskustva i baš nešto neprijatno za taj termin, a mislim da to ne mora da bude tako. Iz moje mape uma, ali to je samo moja mapa uma i ne mora da znači da ima još nekog ko tako razmišlja, autoritet za mene znači osoba pored koje napredujem, koja ume da prepozna ono najbolje u meni pre nego što ja dođem do tog stadijuma, do toga da to živim, jesam i dišem celim svojim bićem. I u tom kontekstu, kada sam nekome autoritet, polazim iz te uloge, možda, što bi rekli starije sestre koje uvek veruju u vas da možete bolje i koje uvek navija za vas na takmičenju kakvog god tipa da je, na utakmici, na čemu god da radite. I nekako pristupam stvarno sa blagom dozom strogoće, jer znam da i ta neka disciplina koju ljudi imaju može da nas dovede do izvanrednih rezultata i da je mnogo bitnije to kako je organizovano naš dan, koliko energije, vremena, strategije koje primenjujemo, šta sve ulažemo u to da dođemo do željenog rezultata, nego da li smo talentovani za to ili talentovani za to što jel te, sam taj cilj traži od nas. E sad, ono što bi bilo dobro je da na početku kažemo da eto, možda bi bilo dobro da kod sebe definišete šta za vas znači autoritet, da li napredujete uz tu osobu, pri čemu voljela bih da dodam na svoju definiciju autoriteta, da mi možda to jeste osoba pored koje ja napredujem, ali nije rečeno i nije definisano kako je moje iskustvo pored te osobe. Da li je prijatno, da li je podržavajuće, neprijatno, podržavajuće, naporno ili je nepodnošljivo. Postoje oni autoriteti koji jednostavno, oni ljudi koji očekuju da ti njega vidiš tog dana i on je tebi u životu, razumeš, 100% autoritet. Znači, njegovo rad, bivstvovanje, nijedna njegova reč ne sme da se uzme po znaku pitanja. I ne možeš čoveku ni da daš feedback, niti da uopšte iskomuniciraš normalno. I na svu sreću imam tu opciju da nemam takve autoritete u svom sistemu. I hvala univerzumu što je tako i svim ostalima. Tu je bitna stvar da razgraničimo koga prihvatamo kao tog podržavajućeg lika kome dajemo dozvolu da nas motiviše, da vidi to najbolje u nama, kako mi komuniciramo sa njima i da li uopšte ima smisla ostajati u nekim sistemima. Pa ne može neko da ne pozove u toko video, pa kakav bi to video bio, pa da. Da, kako mi komuniciramo sa tim ljudima u svom sistemu i u tom sistemu i da li uopšte ima smisla ostajati u nekim sistemima ako nam to nije prijatno. Postoji jedna stvar koju
ljudi zaboravljaju zarad višeg cilja, zarad Boga pite čega, a to je dostojanstvo. I onda trpe na tom poslu koji je siguran, bezbedan, Boga pite šta sve, koje sve benefite ima. Ne kažem da nema, ne kažem da je to loše, samo kažem da bi bilo dobro da u odnosima postavimo granice, tako da i autoriteti znaju koliko mogu da nas vozaju,